Znači, neke majčice, wow, imamo još čarapica, kriška, bojanje s njima. Ođe da pogleda, koje likove voliš ti? Ja tu ništa ne znam za dječake. Koje ti likove voliš? A šta ovo nešto? Ha? Što misliš, hoće li ti ova moć? Velika misliš? Na poziv Nani posjetili smo Dobošnicu i upoznali 10-godišnjeg dječaka Mehmeda. Brigu o dječaku već nekoliko godina vodi Nana Ajka, a pozvala nas je, kako kaže, s nadom da ćemo napraviti apel i tako obezbijediti unuku neophodnu garderobicu i patike. Apelu smo se naravno odmah odazvali jer smo na Nanine riječi da unuk svaki dan ide u školu u istoj odjeći osjetili potrebu, ali i želju da to promijenimo i obradujemo i Nanu i Mehmeda. Još kao sedmomjesečnoj bebi Mehmedu je odstranjen jedan bubreg, a osim toga njegovo zdravlje je narušeno jer ima i bronhitis. Nana se o unuku nakon kćerkine udaje sama brini, napominjući da unuk viđa roditelje, odnosno da ga povremeno posjećuju. Od same penzije, koja je, znamo, veoma niska i nedovoljna za normalan život, Nana unuku ne može da priušti počesto čak ni užinu u školi, a još manje sav potreban pribor i odjeću. Zaista shvatamo i svjesni smo da je danas sve više slučajeva gdje se teško mogu zadovoljiti i osnovne životne potrebe, ali djetetu reći nemam gledajući ga u oči je vrlo, vrlo teško. Iz tog razloga pokrećemo ovaj apel i pozivamo sve vas koji možete da pomognete malom Mehmedu i vratite osmijeh na njegovo, ali i Nanino lice i odagnate ovu knedlu koja stoji u grlu. Ajko, došli smo ovdje u Lukavac po vašem pozivu. Vi ste Nana Mehmeda. Dječak je, još dok je bio malen, strani u bubreg. Da, još u trudnoći je majka znala da će dječak imati problema s bubregom, ali rodila Komisija je nije odobrila da ona dijete očisti i rodila je u 8 mjeseci dijete. Posle toga dijete je bilo bolesno, teškoća imu i bio je po bolnicama i tada su pronašli da mora bubreg odstraniti. Koliko je godina tad ima? Pa ja mislim da ima 7 mjeseci kad je bubreg odstranio. Sa 7 mjeseci znači? Odstranio je bubreg i onda išao je po kontrolama, više je bio i po bolnicama, bio sa majkom, bio sa menom i tako da je na kontrole ga vodimo. Ima bronhitis, oni pumpice, mentolina i pestido koristi. Da, po potrebama. Da. Mehmet se zove, je li tako? Ide u treći razred. Jeste. Od vas odavde ide u školu jer kod vas i živi sa vama. Jeste. Imate puno moć. Imam puno moć. Čerka je ostavila, ona je se vratila čovjeku u Gradačac, živi. Mehmet je ostao kod nas, mi se brinimo njime. I tako, želim da nek živi svoj život. Izvešće se i Mehmed na selamet, ako Bog da. Hoće, ako Bog da. Vi ste se nama obratili prvenstveno zbog toga što kažete Mehmedu treba garderoba. Jeste. Treba mu odjeća, obuća, jer dijete ide u školu, ide u jednom presvlačilu. Znači, s tom namjerom ste se javili. Njemu treba je potrebna i garderoba, obuća, bundica i to. Ne traži nešto... Da. To jer ide u tom jednom te istom, dječica primjećuju normalno, da. Svi znamo kako je sad vrijeme i kako nažalost ima dječice koje onako znaju da zadirkuju, ali eto, da. Yes. Vi od vaše penzije od koje živite ne možete da izdvojite i na to. Pa izdvojim ja nekad za sandvič, za eto, mora maske nositi, mora sve, a najgore je to pribor. Knjige je dobio u školi, u Dobošnici, a najgori je pribor. Da, i pribor mu treba. Jeste. Sveske, ovako, to. S obzirom da je odstranio bubreg i da ima tako tih problema zdravstvenih, još uvijek neki, da li koristi možda i neke posebne lijekove koji se plaćaju, da li za to? Pa dobro, kad odijek dole, ako se onaj bubreg malo poveću ili oni njemu daju onaj sirup za ublažavanje. I onda kontrolišim, par sam puta s njim bila u bolnici, odemo, povadimo nalaze u domu zdravlja u Lukavcu, odnesem doktorki, doktorka kaže, ovo je pravo za bolnicu. Malo krvan. Da. Skroz malo krvan.
i bio u bolnici, krv je primao u bolnici. Vi tada budete s njim, yes. Ja, ležite. Jeste. Ja budem s njime, kad se oporavi, izađemo i tako. Majka ga posjećuje i on posjećuje majku isto. Jeste. I otac, rekli ste tako. I otac kad dođe, njega posjeti. A u kakvim su, kakvim on odnosima sa majkom, a u kakvim sa ocem, da li onako raduje se da ih vidi? Pa više se radi majke. Više nju ono spomeni i tako. Treći je razred, onako kakav je u školi? Kako? Pa sad za sad je dobar. Dobar je. Nadam se da će biti dobar. Je li vam onako puno privržen, s obzirom da s vama živi? Pa jest, jest. Kad smo tu kod igranja i to, ne bi trebao mnogo da imati fizičkih aktivnosti i to. Kako u školi? Kako ja sam u školi učiteljici rekla da Mehmed, da je ostranjen jedan bubreg, da ne bi trebao puno da trči, da sve. To je učiteljica prihvatila, ja sam joj odnijela jedan otpusni list od bolnice, kod nje sam ostavila, prihvatila, super je učiteljica, ne mogu reći, objasni sve, ja zadovoljna. Na roditeljske, ili tako, sve, ja o svemu vi vodite brigu. Jeste. Da. Ja ga otpratim u školu, ja odim po njega iz škole i tako. I jednu sam po nemoću, tu što je curca mi dala, tu sam ostavila kod direktora u školu, da znaju da se ja brinem njime. Da ste baš ovaj za Mehmeda, znači. Jeste. Zavezano za knjige, rekao ste, Mehmed je knjige dobio. Mehmed je knjige dobio u školi. Nešto sam ja ono kupila, nešto je više dobio u školu. Potreban je pribor, da. Jeste, sveske ovako, tu odjeća, obuća. Koristimo znači ovu priliku da zamolimo gledaoce televizije Tata Brada i slušaoce Radija Studio D da pomognu ukoliko mogu. Znači, potrebna je pomoć u priboru, u garderobici, i obući, znači za Mehmeda, dječak ima 10 godina, a broj obuće koju nosi je 35. Mehmeda nećemo snimati, nećemo pred kamere, možda malo neke detaljčiće, ali prosto tu nam je u cilju da zaštitimo privatnost dječaka, tako da imate priliku da pomognete i bit ćemo vam, i mi, a i njegova nana veoma ja bi bila zahvalna kogod pomogne u garderobi, eto to. Da. Vi prvenstveno ističete znači da vam je potrebna odjećica za Mehmeda, vi ne tražite financijska sredstva. S tim da gledaoci će imati broj žira računa, ukoliko se odluče, nadamo se da hoće da pomognu, imaće broj žira računa, to će biti u opisu priloga koji će biti objavljen na našem kanalu. Tu su neki nalazi, specijalistički nalaz, znači imate dokaze o tome što ste nam pričali, zapravo jeste. Pokazali ste nam i rez na Mehmedovom dijelu tijela, prilikom kojeg je izvađen, odstranjen Mehmedu bubreg. Jeste. I da li ima još nekih posljedica možda ta operacija, da li pa, sad tek nešto pokazuje ili? Ne, onako samo što možda morate ga stalno opominjati. Pa lako, nemoj mnogo kad da skačeš, nemoj da se tereti, onda leti sve da legni. Možda osjeti brže zamor, je li to, nego zamor. Vršnjaci njegovi koji su onako boljeg zdravlja, da. Da li postoji nešto određeno što Mehmed bi trebao konzumirati, odnosno nešto što nikako ne bi smio? Znamo da unos soli nije preporučio, kako to su i da ne pije gazirano. Da, to nikako. A ono smije sve. On jede pomalo, ali počisto. Počisto. Samo gazirano i sušto. Ne spije puno slano. A vezana za užinu, za školu, kako to ovaj? Kad ima, ponese, kad nema. To pretpostavljam da teško ima, da kažeš. Ima, kad nema, nema. I mislim, on je i razuman. Razumije? Ja. Razumije, znači kad mu kažete da danas nema. Jesu. A desi se, pretpostavljam koliko vam je to teško tada. Pa jest teško. Da. Kad uzmem na suh mutalac, razmuti u flašicu pa ponese i tako. Ali hoće. Nije izbirljivo. Nije. Nije. Da. Nije.
Znači veoma je zahvalno biti. Samo da nije toga. Puno ono nešto zaprženo. Vi ste već upoznali to kako on, šta on da, zato što se... Sve. Od koliko, koliko godina je ostao kod vas? Koliko godina je imao? Pa mi je ostao od mene, kod mene je, ja mislim da imam 9 godina. 9 godina, a on ide, znači s godinu dana, kada je imao godinu dana vi ste ga preuzeli, je li i tada bila i njegova majka? Jes, jes, jes. Bila i ona i ona je se udala u gradača. Tek prije 5 godina. Jes. Da. I eto, opet došli su po nju, vratili su je, pa bolje i nek se i vrati, nek da huda po putu i da, da. Šta se dešava i danas. Da, svašta, zaista. A ona, da li oni onako izrazi želju, ja bih volio da živim kao ili kod majke ili, ili s ocem, ili prosto ono za vas no, kako, je odlučio? No kako, samo kaže kod noni. Kada ga pitaju, no kod nani, to jest. Je to. Kod noni. Je li tako, Mehmede? Da. Bravo. Voliš nanu? Da. Potvrdno kima glavom, samo da se zna. A kaže, imam želju loptu i kopačke. Da, to ti želja. Da li imaš nekog omiljenog igrača, Mehmede? Messi. Messi! Znači, imaš želju da dobiješ kopačke i loptu. Fudbalsku loptu, tako je. Spomenuli ste nam da Mehmed u jednoj od dječici ide u školu. To je sve iskraćalo i mislim, sad obuče jednu obuću, kad uđe iz škole, opet ja to osvježim, sutredan opet obuče i tako. To mu nije ugodno uopšte, ono što bi se rekao, morate i vi da budete odmah, ti to ako se nešto isprljalo, operi, pripremi za sutra jer se tako, radi o... Tako, da. Sjedi sa Mehmedom da mu pokažemo što ne zna, ispisa zadaću i tako. Da, a bilo je i ovo online predavanje, to, je li imao mobitel neki ili preko nečega da prati nastavu, to da li imao... Preko mobitela. Da. Preko mobitela. Preko vašeg ili... Jeste, jeste. I da nas znam tu učiteljica ima preko onog Vibera. Da, da. Ona nama sve napiše, objasni i tako. Vrlo je, vrlo odlična učiteljica. Da, i izlazi u susret, pomaže izlazi kako u susret, god može. Sve što može. Da. Odlično. Što se tiče za školu i da. To. A ovako, da li, da li a možda ona može da se uplati užina u školi? Da li imaju to? Ne. Ne može. Ne, što nego... onda ima pekara do škole, kupice i to. A je li ti daleko škola, Mehmede? Pa jedan kilometar. Da, pješice. Ono, koliko otprilike minutica onako pješice izgubiš? Pa eto, krenimo u 7:20, on 10:08 ulazi, 7:20 krenimo i opet tamo možda na par minuta sačekamo. Dođe, aha. Jeste. Pa nekih možda 20 minuta baš hoda, ili jest, tako? Jeste, jeste. Najgore i preko ceste. Da, i zbog toga ga vodite, pretpostavljam. Jeste, jeste. Evo, ja njega odvedim, a nekad i ja izađem tu i sačekam ga preko autoputa prevedem. Da, da, da. A kako ti se sviđa u školi? Dobro ti je u školi. Jel imaš drugova i drugarica? Jel se igraš često s njima i posle škole? Ne, zašto? A jel imaš ovdje u komšiluku neko društvo? Imaš. Do svaki dan se igrate. U školici, jel da nosite one maskice? To je obavezno. Kad ulazimo u školu. Da, a u učionici smijete da ih skinete. Iako je znao da ćemo doći, Mehmed nije znao, ali ni očekivao da ćemo mu pripremiti iznenađenje. Uspjeli smo u vrlo kratkom vremenskom roku skupiti nešto novca i uzeti neke stvarčice kako bismo obradovali dječaka. Mehmeda smo odlučili ne prikazivati i ne snimati u cilju da koliko toliko sačuvamo njegovu privatnost, ali i zbog bojazni od zadirkivanja. Iako nije mnogo pričljiv, na njegovom licu titra osmih zadovoljstva, a u međuvremenu sazna smo da je njegov omiljeni igrač Messi, iako iza šolje sa Džekinim likom pije čaj. Sazna smo i tu da Mehmed mnogo voli igrati nogomet, te da bi se jako obradovao lopti, ali i kopačkama. Mi za tu željicu, nažalost, nismo ranije znali, ali ne sumnjamo da će se neko od vas, dragi naši gledaoci, pobrinuti i za tu skromnu Mehmedovu želju. Thank you.
Bil radije prije vidio patike ili odjeću? Patike. Wow, može. Oj, može, može. Šta misliš? A šta misliš o ovim? Može i ovim. A da vidimo šta misliš o ovim. Ha? Hajde sad reci mi, ja se ne znam da li će ti odgovarat zbog broja, ali hoćeš probat? Hajde probaj, ne. Može. Koji ti se najviše sviđaju od ovih? Znači, mi smo uzimali, samo da napomenim, jer nismo imali vremena pronaći broj 35, uzeli smo broj 36. Tako da, mi smo imali manje od 24 sata na raspolaganju, mi smo zaista htjeli i potrudili se da donesemo nešto Mehmedu, da ga iznenadimo odmah, da on dočeka danima na nešto, da neko nešto možda donese, pošalje tu. Reagovali smo odmah, tako da malo smo se to zeznuli oko broja obuće, ali znači 35 broj ipak, ove 36 moći će, ostavit ćemo mu, naravno imat će za proljeće, za kasnu, možda jesen. Tako da, broj 35. Znači, imamo neke majčice, vam, imamo još čarapica, citriška, poljondi s njima. Hoćeš da pogledaj, koje likove voliš ti? Ja tu ništa ne znam za dječake. Koje ti likove voliš? A šta ovo našto? Ha? Što misliš, hoće li ti ova moć? Velika misliš? Joj, nije valjda da smo pogriješili. Hajde da vidimo dalje. Ova? Ja mislim da je ova taman, samo nisam sigura da li ti se sviđa. Sviđa ti se, vidjet ćeš šta ćeš probati, ja mislim da je ova tamo. Sad ćemo mi to vidjeti. A vidi ovdje, prava momačka. Wow, i ovo će biti tamo, jel da? Sviđa ti se, super. Aha, pa sve neke plave boje, šta je ovo? Koja je tvoja omiljena boja? Wow, pa ja sam pogodila. Ja sam pogodila. Vidi, ko bi rekao? Ko da je malo povelika, ali... Sad ćeš ti porast nama, valja, dostić Mesija. Jel? Mehmede, ovo je za tebe, ostalo nam je od ovoga što smo kupili, a što smo prije skupili. Da li ja smijem ovo da dam tvojoj Nani, ona će sigurno tu rasitnit pa tebi dala za školu. Da, odlično. Evo, Nano, da ima Mehmed za užinu. Hvala vam puno. Uveče, zdravi, živi. Malo rodili, dosta ima. Boga mi, ovo direktor se neće se da i radimo, ali da imamo. Boga mi, dobri ste. Hvala vam najljepše, zahvaljujem se vašoj televiziji koji ste došli, izvojili vrijeme, Mehmeda posjetili, donijeli mu poklone, da budete zdravi, živi i svima jedan veliki pozdrav. Aminaj, koji vi nama, ako Bog da, nema na čemu, iskreno dužnost je svima nama koji imamo i možemo da damo onoliko koliko možemo, naravno, mi smo odmah. Htjeli da odreagujemo, jesmo, kažem, prošlo je manje od 24 sata od vašeg poziva, da. Mi smo osjetili potrebu i prosto onako ljudski odreagovali. Hvala vam, svima hvala. Da. Ovo je bilo brzinski, ali mi se zaista nadamo da će onako kada... Da vam, dragi Allah, da puno zdravlja, zdravlja i najpreće, a sve će doći. Amin. I vama isto i vaše Mehmedu. Hvala puno. Da nam budete zdravi, vam bome. I vi. I pozdravljam sve vašu televiziju. Hvala vam. Otišli smo od Nani sretni, znajući da smo bar nešto učinili. I sa nadom da će priča koju smo ispričali Nani i Mehmedu biti od koristi. Za sve vas koji želite pomoći, kontakt informacije možete pronaći u opisu ovog videa.